Gde držao, baci kroz prozor. Ujebote. Šta to bi? Čoveče, ali je roknulo. Šta je ovo, bakšiš? Kontam, zašto bakšiš? Jaro, vidi šta je ide. Stani, ej, plati, stani. Kamion, ej, plati. Ej, neki prikras, Juri. Ej. Bože, dinamita još. Da, još dinamita. A dinamita, ej! Jebem se guva, dinamita!